На что? Две чаши на сто и дом Периньон. Брате, вредело е цел дан вошне за ово. Ајмо да видимо шта се крие, брате, ту. Шта се крие за... Ovde je lančani, brate, dva, tri kova se ropnula. Ćao, prijatelju. Foke su be tobe, kako gledaš da. To su foke. Foke? Da. Viš kako leže sad, spavaju, nje danju spavaju, noću se kreću. Kako ovako? Ma nisu be foke, već si normalno. Ajde, burazir su udari već i teraš oči. Moram da te razočaram što se tiče odgovora. Iberzokna ne postoji, to je narodno izmišljen deo za sprdnju. Preko svećice je druga stvar, to ne je vezano za kvaču i on ide na sajlu. Sajla odvaja, brate, motor i menjač. Ipak je bio datum roka, brate. Će preživimo valjda. Buđe v lebi jedemo. Jutro, dobro došli u novi video, stigli smo u Crnu Goru, ko je video, video je, krenuli smo za Portugal. Prvi dan nam je Crna Gora, odmorili smo, hteli smo u osnovu da stavimo da nastavimo put, ali smo ipak produžili dan duže u deli, jer sam juče, brate, baš zakasao, umoran sam i on je puntirao do 4, pozdrav zvijek. Pozdrav, braćo. Brat moj sa nosova kao. Nas smo ustali, u cilj nam je da što manje kasne klipove da imate real odnos, znači kao da ste vi na putu, da imate bukvalno najnovija ažuriranja i to ću se potrudimo da izađe da nas eventualno sutra klip, a mi ćemo sutra snimamo novi klip, to jest danas i sutra, koji će biti polazak za Hrvatsku prema Sloveniju i Italiju. E sad, najverovatnije ćemo negde u Hrvatsku sutra da napravimo pauzu i onda prek sutra smo u Italiju. Zavisi, verovatno će da bude jedan dan jedan klip, ali današnji dan neće bude nešto specijalan, jer ćemo da izbacujemo klip, rešavamo, možda snimamo neki TikTok i tako neke zebancije. I onda će sutra da se nastavi. Sad će, eto, čisto da vidite šta će da radimo danas u Crnu Goru. I onda ga odmah nastavljamo za Hrvatsku sve uz more prema Italiju. Tražimo burek neki da kupimo, to jest ova pekara ne radi, brate. Dobro da radi, ovde je prodavnica koliko vidim. Ima ljudi, okej. Okay. Neko će pržimo jajca, a? Će pržimo jajca, nećemo ovde, kad već idemo prema grad. Tamo će da uzmemo i... Prvo idemo da operemo kola, treba nam za slike za thumbnail, tu sličicu koju vidite na prethodni i na ovaj video će nam treba da napravimo neke slike, kupimo neku hranu, namirnice, šta nam treba, burek ćemo, ja ne mogu da spremam odmah ništa, danas da rešimo sve obaveze, da bezbednije krenemo na put, dalje ću burek i litar jogurt, brate, dva bureka, tačnije litar jogurt. Da li ti trebaš novo jogurt? Uf, čut, ja obično na pola, na četvrtinu burek popijem pol litar jogurt. I da vidimo kakva je situacija, uf, mrna mi sedište. Jer sezona je gotova i nemam pojma šta se dešava. U principu da operemo kola, da izbacimo klip, da se slikamo, da jedemo i u mogućnosti da uzmemo... Mnogo je mrtvo, brate, vega oktober, znači zivo, kuće nema. Ako stignemo da odemo do plažu da vam snimimo nešto, ali bit će sve okej, sutra će ozbiljno se krene možda u 7 ujutru. Ako ste se ga planiralo će kontem, brate, što ne u 7. I ceo dan ćemo da vozimo, to je ceo dan. Sraćemo, brate, gdje nas put nanese. Sraćemo, imamo plan negdje u Budvu. Prvo ćemo da ručkujemo, spremimo se za put, sve full i onda u Budvu. To ćemo sutra sve dan. Imamo današnji dan kako će da protekne. Peremo Ferrarija da ga osvežimo i da svratimo do prodavnice. Stavimo da osvežimo Ferrarija, brate, zaslužio je. A i taman ga operem, brate, peram ga tri puta, opereš ga, padneš kiša, opereš ga, padneš kiša. Opereš ga, padneš kiša. Da, be, brate, no vreme nekako loše. Je se obesi s ovog. Ferrari je ko nov sad, idemo da vam proverimo pritisak u gumama. Na ovu pumpu, to je dosta bitno i tako da sam se to sad setio malo kasno, ali jbg to je što je. Bitno da to nećemo izostavimo, da jedemo i dalje, da se snalazimo. Napumpao sam ga na 2,5, preterao sam ga. I ovoga turi na 2,4. Ove zadnje su bolje, ali ni one nisu baš sjajne. 2-2. Ovde je lančani, brate, dva, tri kova se ropnula. Ćao, prijatelju. Čovek čuknut, ali...
Javljaju se prijatelji. Čovek čuk tu to, vrate, tu je Aleksić Motos, nema tu, iskršio sam kola, vrate. Nego mora brat da se ispoštuje. Idemo, vrate, po bureci. Vrući bureci i ladan jogurt. Da li ima neki kao specijalni bureci ide u Crnogoru, ili si ista priča kao kod nas? Pa šta znam, ja jedem ovis meso, brate, isti mi djava. Negde su mi čak i ošije, zato što dosta ih prave. Da, ja baš zato neću da jedem burek, brate, hoću pecivo nego, da se ne... Pa isti djavo, znaš šta je fora, nema ti tu sada se razočaraš, burega prave, pa ga prave, klasično ne prave ga, brate. Ko bosanci što ga naprave, prave ga, brate, ko što se pravi kod nas, samo što ovde su malo cene veće i onda sad, da bi oni ne bi toliko povećali cene, oni smanje unutra meso, brate, i bude mi prazno, a to je jedini problem, zato što tako ona turistička mesta možeš pojesti nešto toliko kasvetno, ako uopšte možeš, platiš ga pet puta više. E, jeste, sad će da je džabe, sad će rade džabe, pošto su uzeli puno para za sezonu, sad će nas čašćavaju. Nema ništa, brate, isti đavo, nego eto, može se jedan, nije to toliko strašno da nema ić meso da je prazno, ali može bolje. Sezona gojenja! Uzeo si, napunio si kese, a? Napunio sam kese. No, bi iskučive, koji si se uzeo? Brat, uzeo sam dve pice, uzeo sam roll viršlu za mene, uzeo sam jogurt kod ti i ti, šta si uzeo? Pa dobro, realno imaš za obrok kipo. Pa da, be, da. Ali 10 evra, brate, u jebanu kafanu jedemo s te pare, bre. Bumbiga. Dobro, pizza je, brate, ne znam, roll viršla evro i to je malečka, brate, smešna je koliko je malečka. To je stvarno critical. Idemo, da jedemo! Ajmo, unboxing da vidimo šta smo uzeli, brate. Ovo je tvoje pice. Dve pice. A ovdje ti je viršla, ovo je jelikovička, ovo iz dva put mogu da pojedem, bukvalno. Ako ne izjednom. Lija, gle kakva je crna, brate, da li ovo ovo smem da iznem, a? Pa crno što se ispekla, brate. Valjda. Da vidimo, krenim sad ovim kako je. Ne znam, ono, znata koji se pokvari da bude tako naranđasto. Pokaži tamo na kameru. Evo, ja sam dobio burek, teši spadne, u obliku Wi-Fi. Znaš, to ovo tako dobio boju kad se pokvari salama i sve tako. Jebemliga, gle ga kakva je, pokaži na ljudi. Ja ne bi se zibovao s to. Imaš pizzu, be, beš evro baciti. Evo, neko trovanje dobiješ, ino, ko si mi izutepan sve, još mi fali da... Ne be tu, be, trago, be, jao. Bude jedan lep da se uzeli salamu, bače. Pa pecivo kida, brate, znaš što? Ne zvali. Ostaoš? Ne be. Idem burek, ne znam ni gdje ću mogu dva da pojema. U Hrvatsku mi si ide, brate, mnogo lepo more tamo. Ja očekam se uzradimo. Evo, krećemo se po mračne ulice. Pogledajte ko vloguje od nas dvoje. Sve je pusto, brate, nekako. Niko nije namo. Pazi sad, kao neki horror filmovi, brate. Konstantno zuje. Nema ono koliko od nas zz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 
ovo je baš okej perioda, nije ni toplo ni hladno. Ma gužve kakve gužve, brate, to ni g od gužve. No, fino za odmor sad. A mi smo krenuli neku hranu da kupimo, da jedemo sad. Sutra ćemo najverovatno na burek, da ne jedemo opet burek. To za doručak i usput ćemo da se snalazimo kako znamo i umemo. A sad ćemo da kupimo to da bi mali za usput sve da se organizujemo i da se opremimo. A ne mogu te, ne sviđaju mi se. Ne volim, te piletina. Ovakve ima sa špageti sos? Da, brate. To nisam video. Najjače priče. Ništa, aj. Hajmo na drugo mesto vidim. Ukus povrća. Kako je povrća? Ja sam krava, be. Ajmo da vidimo na drugo mesto. Evo, iznakupovali smo se namirnice. Koje smo se iznakupovali za 14 evra, 2-3 kese. Leba. Čokoladno mleko. Jer, brate, ne jede mi se ništa. I rekao da pojedem čokoladno mleko i plazmu. I kaže, Ilkica, brate, dosta sam 150 grama keks. Šta su 150 grama keks? Za dva ovakva muža, brate. I pozvedemo 300, ajde, malo smo jači, razum. Eto ga to tu. Ima ovde jogurt, kečap, pet nudle i čajnu. Za sutra da pravimo sandvič i ponavili smo za to i leba. Big Ben, da, tu ti je sad London. Šće ti to njerove, piješ i jedeš. Lili, brate, znaš da to sam video zadnji put kod mog brata, znači on tako jede keks i mleko, ja gledam u ovo. Majću, drobim be čokoladno mleko i plazmu, da si lud. Pa dobro, ono gledao gde ima dve plazme, brate. Pa taman. Robiš. Glikuje narativiš na sto nadrobi. Te, brate, da potonem malo se. Ti si odavno potonuo bi, brate. Ja sam potonuo od kako sam došao u moje rodno selo. Ko kavu ga pijem. Razmišljamo se da odemo do Sardiniju, to jest u Italiju kad prolazimo da posetimo Sardiniju. A sad imamo prioritete i da posetimo Milano, da posetimo
Đenovu i picu, pizu. A sad, nemam pojma, brate, kojim putem ići. Trajekti, zebancije, ima trajek koji ukrcavao vamo, iskrcavao namo. Sad sam ja napisao 60 stavke, napisao sam 60 puta. Evo sad ja objasnim tebi, pa zajedno da odlučimo ako idemo za Sardiniju, po kojim ćemo putu. Znači, mi dolazimo od Trst, odavde. Trst. E, da odemo, ovde sam računao, Trst, Vićenca, pa Vićenca, to je tu negde, pa za Milano, pa Genova, datle, direktno tu, na Sardiniju, to jest ovde, izlagate. Ostrovo. Da, da, da. Posle odatle da se vratimo tu, a da odemo do Pizu. Pa odatle za Nicu. Znači, gledam Nicu jer neću da zaobiđem Nicu. Ima, brate, bukvalno trajekt odatle za Barcelonu posle možemo. Ali zaobiši bi Francusku, tako da to neću da uradim. Hoću se vratim u Monako i da obiđem i Nicu i sve. Nebitno. To sve izlazi oko 1100 km i 350 evra na trajekti. To baš i nije toliko pametno. E, sad, ja sam napravio novu rutu. Od Trst do Milano da ide, pa od Milano do Livorno, drugi tu prelaz, koji obilazi isto Pizu, pa od Olbiju za Genovu isto gore, da se popnemo, se vratimo i da nastavimo za Nicu. On je kraći, brate, 200 km i jeftinije 50 evra, što znači da bi to od prilike koštao manje 150 evra, 200. Jer je, brate, to skupo gorivo u Italiju, još i putarine, možda i 250-300. Mac, dođi vam, be, kude ćeš? Dođi, be, dođi kod nas. Nervira me čize da je neki kablovi. Tamo smo razvukli s laptop, editiramo. Ali za sad to je najbolje, isplativije. E sad. Tu idemo na ostrovo ili... Da, sve su rute sa ostrovo. Ali računamo... Ali o tem putarinu nisi računao. Nigde nisam računao putarinu, kilometražu i pare koliko će da damo za trajekti, 300-350 evra. I manje 200 km. Da, a 200 km na... u Italiju možda košta i do 50 evra i plus na gorivo možda košta novo. Nebitno. Ali sad, sledeća ruta, ovo što sam napisao, ide od Trst na ulaz do Pizu, skroz dole, odma. Pa od Pizu na Livorno, tu, na trajekt i odmah odatle da se vratimo nazad. Pa odatle za Milan. Za Nicu. Čekaj. Pa odatle za Nicu. Znači, za tu rutu treba negde oko 60 litra goriva. Ako troši 5 litra. Sad to da li će bude tako, nemam pojma. 60 litra goriva puta 2 evra u Italiji. Znači 120 evra za gorivo. I za putarine... Na 1000 i nešto kilometra, to bi bilo opalija. Tu bi otišao... Otišao bi, pa možda 200 evra. 200 evra za to. 120 i put... I to si računao da 5 litra troši, a to... Da, da, da. To je jedino... Ako ne kupuješ stotku premium. Stotka premium je pa 2,50, 300 dinara. Nebitno. Izlazi 520 evra troškovi sigurno. Da obiđemo Milano, mislim da je to najjeftinija ruta i to je sve sračunat trošak do Nicu. Ali ti imamo odstajanje u Monaku, ti imamo zajebavanje po Sardiniju, ovo ono. Ali u principu, nemam pojma, sve mi izmešano je u glavu. Dobro jutro, drugari moji. Kako ste, šta ima? Jedemo bureko juče, onaj što je. I čekamo Ilkicu, otišao je da uplovuje klip, brate. Znači, toliko... Ga kidamo da u 7 ujutro povodujemo klip. Ja ću da vam kažem koliko je tačno sati. 7:26. Gledamo da se organizujemo, mislili smo do 7:30 i da krenemo, ali će se organizujemo do 7:55 od prilike. Najkaznije 8, ako sve bude po ne planu. Sada ručkujemo i krećemo prema E. Danas je zvanično prvi dan i zdravlje Bože, do zadnjeg dana ćemo biti u E. Ne do našeg zadnjeg dana, ne dao Bog, ali do zadnjeg dana projekta ćemo biti u Evropskoj uniji. A jeste živi i zdravi. Ilkica uploadovao klip dok dođe, ona tamo na vama je vegi 8 sati. Spremamo se. Dobro, uvek, ko jedeš? Kulen. To smo uzeli za danas. Kaže, Ilkica će se pokvari. Ja mislim da neće, brete. To je suhomesno, to baš ono. I mislim...
A nema da ja stane, nabacao sam vodu, brate, i ovo je mnogo široko frižder je mali, tako da će ga nosimo, pa će jedemo, brate, će ga pojedemo za ručak, brate, ako stane nešto malo, pa da ga jedem, ako se baš pokvari, a šta da mu radim? Evo ga, negdje oko 8:30, krenuli smo. Idemo, stajemo. Danaski dan je vate za nos, brate. Vate za nos. Pa ja koje sam, hoćeš i aceton, brate, da sa aceton da uskinem. Pa mora, brate. A idemo sad u Lucinj prema bar Suto Moreva, će viš tamo more preko dana da ješ pozdrav. Konačno, posle dva dana. Posle dva dana na moru. A dobro, sad neći izlaziš od mora ovih dana, brate. E, to si isplatilo. I next stop je u Budvu, jer smo se najeli lepo. Ja nema potreba staje, vrani, imamo gorivo, imamo sve. I tamo ćemo da kupimo to u apoteku da ti skidamo, pa ćemo da vidimo kakva ti je rana i kroz koje boli patnju si ti prošao to. I koliko mi je sad nos još veći, znači pre sam bio Sunđer Bob. Sad si Linjoslov. Sad sam Linjoslov, znači, kažem vam ja vrata, idemo vidite sve uz Koralovo, sve to ima smisla. Ima nekog neke veze, a pravi si Linjoslov, okreni se do ovo. Isti Linjoslov, vrate. Evo ti ga more, vrat. Kako ti se sviđa? Sviđa mi se posle dva dana na more, dobro i da ga vidim. Za proštenje. Prelepo. Prelijepo. Mora nega se banjamo danas, brat. Ja ne znam smemno, ja zbog nosu ono. Pa, tebe nije ti... konci što ne bi smeo. Pa, brat, tebe ti ne ripaš u lavu nego u more, brat. To je neka zamisao da na more pravimo danas pauzu, brate, da raspalimo plinče, ako imamo nešto. Pa ne, nudle će jedemo, brate. Ali si ga, kada si teo kada će raspalimo skara, raspalimo plinče. Ne, plinče, brate. Zastali smo ovdje, drugari, da napravimo pauzu malu i da upalim lađenje, jer se lađenje njemu ovako pali. Ujebati, vetar, iseče me ovdje, brate. Ali, tako se pušta lađenje unutra, pa kao već kreće vrućije malo vreme nego što jeste, mada ovaj vetar, zdravo živo, zdravo, zdravo, i okej se živi. Ali unutra kakva je ova zastava nije baš uopšte prijatno, zato smo morali da ručno pustimo, jer sam zastavu ručno pusta ovo, jer ne rade mi ove stele i morao se napoli zađen klapno zatvorim. Zdravo živo. Evo ga Sveti Stefan dole, brat. I ljudi koji se slikaju. Preterano ima ljudi, ne znamo odakle je ovo doba godine. Ali eno ga. Evo smo u Budvu, prolazimo Budvu i izlazimo tamo ka Herceg Novom. Samo pravo gas. Da se približimo do Hrvatsku pa da napravimo negde malu pauzu. Evo ga, pa dobro smo i došli do Budvu, 10 sati. Ima gužva, za divno čudo, mada ono nije ko za sezonu gde sad bi bila kolona od semafora do semafora, ali... Opet sam mislio, pa da ove, na sezonu. Ali mislio sam da će da mnogo manje ima, ali ima kola kolišta, brate. Evo idemo, brate, ja mislim prema Jaz. Zašli smo iz Budu, ima kolišta, ja ne znam gdje idu, brate, sad. I podne, ni jutro, znači baš ono kad su ljudi na rabotu. Mada ovdje se slabo radi, pa. Crnogorci su poznati po neradu, mislim, to je mit. Sad, da li je tako, ne znam, gde idu, šta rade, nemam pojma. Mada ono, ima ljudi koji dolazi sad, nego vreme nije za sad nekoga mnogo stuntilo ovih dana. Evo ga, Tivatski airport. Gde će ti napravimo pauzu, Tivat ili Herceg Novi, gde hoćeš? Gde bi ti, ja bi više Herceg Novi. Ne? Ja bi nikad nisam bio u Tivat, sam bio, kažu da je Herceg Novi baš lep. Mislim, bio sam onda u provaz na Boka Kotorski zalivi da prebacimo se od more do more, ali nisam bleao u centar grada, teo bi da vidim da popijemo neku limunadicu. Da li bi avioni mogli idu, brate, do Portugal? Ili je samo ovo mašina? Ko udarim, brate, pedale mi se mrdnu dole. Znaš li da prvi put prolazim oko pored aerodrom, da vidim bukvalno avion? Da vidiš aerodrom, a? Lično. Brate, nikad bliže u životu nisam bio do aviona, veruješ li mi? Brate, uskoro ćemo i da letimo avionom, zdravlje Bože, brate, život je pred nas. Mnogo lep deo, brate, u Herceg Novi koji smo prošli put prošli ovde, ali nismo išli u centar. Centar bi tamo negdje trebao da bude, koliko ja kontam, mnogo lepo ovde. To je taj zaliv koji mi tamo treba da izbijamo skroz, gdje su one kućarke, ali da ne bi kružili ovako si ide put od ozgo, gore, dole, tamo, ovamo, da ne bi sve to kružili, mi ga sečemo sa trajekt. Ti trajekti mi se zgadiš od BMW, ali
sad nije strašan ovaj. Idi uzmi, brate, kartu za trajek, da se ne, pošto se mrda kolona, da bi bio u autu, trkni čas. Koliko nam pare? Pa ne znam, 3-4 evre, mislim i u 5 i po, tako nešto, nije strašno. Idemo da kupimo kartu za trajekt. Zdravo, jedno vozilo. Hvala, doviđenja. Karta je 5 evra. Evo mi ovde šta se tu dešava. To ću možda malo i bolje da vam snimim, jer ne znam da držim ovu kameru. Gde je sad Aleksiću? Ne mogu da ga nađem, brati. Čekaj, on je... Dobar, bre, ne mogu da nađem čoveka, bre. A ti si, bre, tu, bre. Tražim te, bre. Tražim te, ne mogu da te... A? Kupio sam 5 evra. Snašli se. Da, bre, da, evo da je nešto... 5 evra, bre. Da, bre, da. Penjemo se na trajekt. Iza ovoga, gospodina. Je, hvala. Kaže, to ti je zbog auta u sredinu, da me gledaju ljudi. Dosim moš popne gore, ne može, tu je ova pozina. Hoće da se nabijemo na ovu ogroda. Da vidi, Ilki, ti si vozio nekad na brod, brate? Ne, brate. E, pa sad se voziš. Sad je, za sve postoji prvi put. Da, i drugi, i treći, i osmi. Auto je parkiran, 3000 evra me košta. I dobivam. Ali neću ga dam, nije mimo ranje. Parkirali smo se na trajekt, malo da protegnemo noge. Kad stanemo u Herceg Novi, pijemo piće, zdravlje Bože, odmaramo. Ajmo čas, gospodin ovde prolazi, ajmo vamo. Da ne blejimo, brate, nego ne može ovde da vidimo ništa, može ovde. Da ne blejimo u kola, brate, ko će da bleji. Pola sad dok ovo krene, ne treba mu dugo, brate, on taman krene i odmah stane, tamo preko puta idemo, ali je fora u tome dok krene, dok se ukrcamo, dok se iskrcamo, evo ga, krećemo polako. Evo, vrat nas prankova, vrate, dođe, traži nam račun. Rekao, vrate, to smo bocili, kaže, pa nećete moći izaći ovo, ono. I na kraj kaže, vrate, prank, to ga kaže, ja skupljam. Dosta je ovom prankovo, znači, malo vi njega. Malo kontra prank, vrat, svaka čast. Sišli smo ovde, mi smo tamo negdje došli, nemam pojma. NBTN, bitno da smo skratili put i sad ga pičimo dalje. U Herceg Novi smo, zdravlja Bože, za desetinu minuta, tu nam je pauza jedna i onda idemo gas do Hrvatsko. Mislim da nema potrebe dalje da pravimo pauzu tek kad ogladnimo i kad jedemo. Sad će se lepo napojimo sa limunadu i onda gas ka dalje. Foke su betove, kako gledaš da? To su foke. Foke? Da. Vi kako leže sad, spavaju, nije danju spavaju, noću se kreću. Kako ovako? Ma nisu ove foke, već si normalno. Ovo su ti foke u boju, brate, ovde dole. Ovo su one markirane, a? Markirane, brad. Idemo na dole ka Herceg Novom u centru, ali nemam pojma da ja se parkiram, da li ovde ima parkinzi, koliko je daleko centar, gde je centar, nikad nisam bio. Nadam se da dole ima još neki... Pa piše centar dole, ovo me podseći na Tivat, brad, baš se sveći. Šta znaju oni, brad. Gde bi trebalo da je centar? Na dole je zabranjeno za saobraćaj, tu bi trebalo da je centar. Kaže, tamo se parkiram, ajde će cepamo tamo. Kaže, ima i parking. Ali ima ovde lokale, što znači da je to već centar. Hoću negde na more da izblejem, brate. Koja je fora, došao sam na more, a nisam na more. Pa, euro 20, brate. Od 6 do 22. Ujebaga. Kako se uzima, brate? Klikni. Nebena možda... Abe, na ovo, be, što ti piš tobe? Pritisni to ovdje za uloznicu. A je, bem li ga? Lego rampa, iskrivi se. I to u zidu krojena, mora ga sad pokažem. Ne, daj da pokažem ovaj izum, brate. Ljudi, 2023. Ono, mislili su da ćemo da letimo ovo, ono, a mi smo još prešli korak dalje, brate. Ovo je izum koji mi se jako svidao, brate. Da, da, za... A koga čovek? Nebe ovog, a koga izračunali tu da ulazi, brate, rampa? Trebali ga sa hilti, ovdje. Stavili smo ovdje za blame, Ilkica, brate, koji spoji, brate, limunada i cigara. Šta se dešava s tim? Može li gore? Brate, mora da izbacuješ to polako. Aj, zdravlje neke smo, živi, zdravi. Živjeli. Pa da te ženimo još malo. Tebe tek prvog treba ženiti. Ti si be pred ženitbu, be, brate, be, gledaj kakav šeširić imaš. Ma, brate, ja sam za malo da se oženim. Pa ti si pred ženitbu, brate, ja... Mene će me majka oženi iz Prut, što smo posetili nešto što mi nije rekao. Što si otišao na Portugal bez pitanja? Ajde, burazir su udari već i teraš oči. Gledam, brate, da nađem. A imaš i koje leko u pitanju?
Pa dobro, kažem gazu, brate, i šta sve treba da promeni. Gazu i neki melem za rane, brate. I flaster uzmi. Hvala, doviđenja. Doviđenja. Izvolite, brate. Hvala, brate. Brate, ona mi kaže ne treba flaster, ako se to sve higijenski, ako se neutrališe s neki sapunka. Kad bez sapumbe, ženo, da idemo sa zastavom bez Portugal, znoje. Pa dobro, će turištoj. Če ga zaštitiš, ovo što kažem, znaš, treba malo i da diše i ovo, trebalo bi da skineš posle sutra prekstra eventualno. I da ga samo mažem. Pa da, jer ono, ali ti je rana, će vidimo posle. To nije skup. Od 12 i po, koliko ti znaš? To me odravalo ova mast, verovatno, znaš. Pa dobro, ali ne znam koliko možda. Treba da me ašeš, to je bemga. Nikad ne treba da se žale pare za leku ili za tazeba. Jer, brate, ako ne namažeš to, već je ožiljak će ti ostane za sutra, ne da obog. Da vidimo koliko izašlo ovo, gde se gura, ovde bi trebalo. Ode piš koliko izašlo. Ne bi, ovo je za karticu, ve. Ovde se gura, piše za pismeni, brati. 2,40 evra. Znači 2 sata da ga računavaju. To smo ušli drugi sat, verovatno. Nismo se mnogo mojali, nismo ni malo. 2:50. 1 sat i 5 minuta, piše ovde. Znači 5 minuta, da nismo svrtili do poteku ovo, uštedeo bi euro 20. Ovo, kukava garaža, brate. 2-3 nivova sam se spustio. I jedva nađeo izlaz, brate. Izlaz je dole, to pa nikad nisam vidio. Ovdje bacite plaćenu karticu. Evo, to je to. Ovdje nema ona izlaz. Ovdje je više 100%. Gledaj kude smo mi izbili do more, brate. Sad ja nemam pojma gde mi je put za Hrvatsku. Evo je ova tvrđava neka, brate, kako volaj pogled odavde. Krećemo se po neke ulice, pravo da vam kažem, ni malo prijatne za vožnje. Baš su uske ljudi na sve strane. Nemam ni pojma gde treba da idem, to smo već ustanovili, ali eto, makar pobilazimo HN. Lijepo je ovde. Evo, sad smo stigli iz gornje strane ove tvrđave. Ko se zove? Tvrđava Španjola? Ne, nisam je dao. A brate, gde gledaš? Kuću roknemo ljudi, šta je gužo? Gde ti gledaš? Španjolska tvrđava, ja na engleski piše Spanish Castor, šta je već, Tower je pisao, nemam pojma. Ali kao španjolska, što španjolska, nemam pojma. Pa to su možda nekad bili Španci. Verovatno ima neke povezanosti sa Špancima, ne znam tačne informacije da bi rekao ljudima. Sad je bio najgranični prelaz, to je skretanje za najgranični prelaz, ako se sjećate. Levo je bilo, gde je onaj kao alternativni. Ali evo, mi smo blizu granici ovde, ako baš vidimo da su velike gužve, će se okrenemo, mada sumnjam da će budu baš evo ga skoro oktobar. U principu, to su ta dva prelaza koji se kasnije ukrštaju, nisu to neka razdaljina, možda posle 20-30 km nisu ukrštaju. Možda je ovamo malo dalje, ovde je malčice blizu, nije to neka razlika, ali garant je tamo manja gužva. Ali nisam otišao na manju gužvu i sve to iz jednog razloga, zato što taj granični prelaz, koliko sam upućen, ne znam da li je 100% tačno, ne radi tokom cele godine i trenutno ovaj mora da radi, to znam, i za ovamo nisam siguran, ono se upali tako za sezonu i kad je tako kritično, da se rastereti gužva i onda ja neću sada rizikujem, idem na ovaj koji radi i plus novo iskustvo, novi prelaz i novi put prolazim gde nisam bio, hoću da vidim kako je s ove strane, mada to nije neka razlika 30 km sukrštom, ali opet možda vidimo neku zanimljivost. Za sad nema, ali ako bidne, snimit ćemo. Evo granični prelaz, koliko vidim, mirno je. Nećemo da zabilavamo, ovo šta je ovo? Ima 5-6 kova, brate, bukvalno, tako da nećemo da stavimo ovde. Možda je bolje ovde gde su kola, brate, vamo su kombici ovo. Idemo na granicu. Stavimo tu i mislim da ćemo brzo da pređemo, samo pasoši da nađemo i to sve. Evo, ulazimo, drugari, u EU i nadamo se da će sada bude sve bez problema i da više ne koristimo pasoš ovde kad uđemo, poslije sve otvoreno. Ali ovde je gužvo, Crnogorci, aj čas se završi, ali ovde ima verovatno provere, dosta ulazak u EU. Mislim da će ovo da malo više potraje nego obično, bar pola sat, sat. Mnogo stresna situacija za zastavu, vrućine su i digla tempo.
Mislim, ono, bori se, ali ja sam tu rešio taj problem. Prekidač. Bam. Bam. Ventilator radi. E sad, malo alternator opterećen, pa gori lampica, ali rešit će se to. I ovo gorivo 95 melošije služi, koliko sam provalio, nego stotka. Tako da mislim da će se vratiti na stotku. Evo samo do, dok smo prešli malo tu s Crnogorsko primorje, ovde pola rezervara. A mi smo došli iz Srbije, brate, i vozili se i Podgorici, sve živo, i potrošili smo slično gorivo. Tako da mislim da ćemo se vraćamo na stotku, da će je lepše da rade kola i lepše vuču, čini mi se. Možda tripuje, možda ne, ali sve će sipovanje stotka, pa ću konačni sud da donesem. Ali mislim da je tako. Evo, kao što vidite, ušli smo u Hrvatsku. EU je tu. Ja nisam pitao koliko imam u EU, brate. A ja sam bio dosta u Evropsku uniju i nisam pitao, brate, koliko mi je ostalo. Nema veze, bilo šta bilo, idemo gaz, brate, pa koliko dana imam, imam. Šta se zbivao? Čina konvale, ulazimo. E sad, brzo smo prešli granicu, ovo jedino je malo komplikacije da objasnimo šta radimo. Kažemo ljudi za Portugal, kažu Portugal? Rekao da. Kaže imate li neku... Da, osta nije ni čulo lepo, nema veze, ajde. Čuli ste poentu priče da se ljudi izbezume kad čuju Portugal, pitaju imate li rezervaciju. Rekao brate, daleka je ruta, otprilike oko mjesec dana, ali ne znam kad ću da odem dole da bi imao rezervaciju. I opet me pitao, rekao brate, ne znam koji datum da rezervišem, razumeš, ne mogu toliko unapred, da se on kaže da, dobro. I tu lagano prošio, carina nas pita, kaže ste, imate li šta za prijaviti, cigare, ovo, rekao brate, ma jok, ne pušimo. Lazar je danas, kaže, zapalio zadnju cigaru, neće više da pali. I ja ne palim. Lazar, brate, Lazar se. Ne pomeni Keva ne zove. Pa, ali si Lazar, to je neosporivo, brate. Gdje li si ovaj carinik, granični policajac, pa Lazar. Pa, brate, slušaj, i... drugo ništa nemamo šta da prijavimo. Dobro, ruča nije dignuta s tome strane, ovo je zapalim negde, doboši. I onda idemo sad gas i Bog neka nam ima pomoć, ja moram da se prekrstim, drugari, zato što sad je mnogo kritičnije ako se desi bilo koji problem. Mislim, kreće da bude kritičnije, ajde u Hrvatsku će se snađemo, imamo ljudi, imamo ka Italiju gore, ali Španija, Portugal na dole, brate, sumnjam da je iko znao od njih šta je zastava i da li ima uopšte delovi tamo, ne dao Bog, to mi je najveća cimka, brate, da crk nešto. Ali sam poneo dovoljan broj delovi, tako da smatram da ništa neće da bude i nadam se, poznavajući moju zastavu, da će brate da iskida. I kidam ja, kida ona, tako da nećemo da imamo problema. I tu je Lazar koji je po struci, šta si? Tehničar drumskog saobraćaja. E, on je, brate, tehničar. Njega ne sumnjam da će da mi popravi kola, brate, ono. Ja ne znam, brate, šta je kvačilo, šta je gas. Kaži mi, brate, na koji mehanizam je ovo kvačilo, elektronsko ili kako? Ti pomisliš elektronsko. Pa lepo kad upališ kola, znači ta struja se... Manuelno, brate. Struja se šalje, ma dobro, to menjač, ali... Struja se šalje u iberzokne i onda da li se pali tako ili ti logičnije zvuči da ide preko svećice ili pak treći odgovor preko sajlu. Brate, to si sve izmislio 100%. Brate, ti moraš da daš jedan odgovor, pa dva su netačne, jedan je tačan. Šta si rekao, svećice? Prvi odgovor, da elektronsku i da ide preko iberzoknu i da šalje dalje signal. Drugi, da ide preko svećice, znači na struju, lepo kad, se, kad kola rade, tad se menjaju brzine. I treći, da ga sajla menja i vuče i odvaja. Na struju, brate, na struju, stop. Ako je u struju, svećice su struje i elektronsko i na iberzoknu, pa sad ti kaži. Na iberzoknu, brate. Na iberzoknu. Brate, moram... Ja sam, brate, tehničar na drumskom saobraćaju dozvolu da uzmem, B kategoriju. Znači, ja sam samo znao da naučim da vozim kola i to je to. Znam kako je... Mora da voziš negde, ti da, brate, ali gde nije kritično da se ne ulazi po gradovi? Ube, brate, baš... Brate, nije kapiram, baš... Kapiram, složene raskrsnice, ono... Nije baš jednostavno kad voziš tako u... daleko od kuću. Pa, pogotovo na italijanski, oni natpisi, pa kako se krećemo, ja pa još nikad nisam bio u Francuskoj, to će, bude zeznuto. A će da probamo negde da je otvoren put i to sve da imam, kako će se snaći sa zastavom. Moram da te razočaram što se tiče odgovora. Iberzokna ne postoji, to je narodno izmišljen deo za sprdnju. Preko svećice je druga stvar, to ne je vezano za kvaču i on ide na sajlu. Sajla odvaja, brate, motor i menjač. Sajla, brate, zato ono, onako kad stisneš, brate, lakše, teže, sajlica.
Sajla kad pukne, brate, menjanje bez kvačila. Evo, ulazimo polako u Dubrovnik. Bi trebalo biti. Stvarno lep pogled od ozgoja, sam se očekao još lepše, ali dok smo upalili kameru da vidite, promenila se znatno situacija. Ali eto, vidite, mnogo je lepo Hrvatsko primorje i put ta Jadranska magistrala i sve to. More je mnogo lepo. Mislim, tako ga pamtim ko zadnja dva puta, sad ne znam u septembar na oktobar kakav je, ali to ćemo da saznamo danas, zdravlje Bože. Ali generalno put ko ruta je, ne znam, jedna od najlepše koje sam vozio, brat. To što onako na visinu ste i ovo, brate, gledate sa strane, ima tako dosta. Ima negdje gdje se ne vidi more, ali najčešće se vidi. Jedan deo primorja nismo prošli, ja mislim je tamo oko Pulu i to sve. Dva put sam prolazio tu i dva put nisam stigao da prođem. Uvijek odem na autoput jer mnogo je dugačka ruta uz primorje. Možda ima oko 1000 km i preterano treba se voziti ceo dan da vam teknu M. A mi nećemo ceo dan da ga zagledamo po koli, da vozimo po ceo noć, hoćemo i da vidimo nešto. Sad je 2 sata, ja neću da vozim duže od 5. To jest od 5 uveče 6. To jest ne uveče nego predveče, kad već krene malo da ga smiruje vreme, tu stajemo i gde se zadesimo, tu spavamo i zdravlje Bože. Sutra nastavljamo i mislim da ćemo negdje da budemo na ulazu u Italiju. Brate, džabe ne vidi se. Ne mogu ljudi imati tu percepciju, razumeš, da si kroz kabrio pa da izripiš kroz krov ili kroz šiber, ali zastava traži treću, ne mogu da mi izneveruješ sad, brate, kad ne treba. Treba joj servis radimo, jao, nisam ni ulje proverovao. Brate, mnogo se zibavamo sa kola. Mora da je proverim ulje, ne do bog. Baš je sad kritično pred kraj servisa. Ako ga troši, sad ga guta, brate. A ja ga nisam proverio. A oslanjamo se na lampicu, brate. To se nikad ne radi, ali... Šta je tu, brate? Rizik je u životu. Gde god krenu... Evo, sad će viš tvoje pogled, brate. Malo pre sam napravio Laspus. Nije bio Dubrovnik, ovo je dole Dubrovnik. Lep grad, stvarno, brate. Da. Mislim da, jer malo pre nemoguće da je bio odmah ulaz Dubrovnik, ali generalno, tu treba da niđu i ploče i te neke, mislim da su ploče isto poznata turistička atrakcija gde idu mladi, koliko se ja prisjećam, mislim da to ostro, nemam pojma, lupam gluposti, ali čuo sam za ploče to definitivno i mislim da će ljudi to da interesuje. Veruješ, brate, si imao priliku da gledaš oko nešto. A imao sam u Tursku i kajem se što sam išao na Tursku. U Kušara si, pogodio si ga s lokacije, brate. Uj, kruzer, Beneđe, ovo je. Lebe, kruzer. Nisam se zagledao, ja pa sam navikao novi trajekti, više su mi se zgadili, više ih i ne gledam, brate. Ali jaka priča, Virgin, brate, znam si ideš na kruzer, Virgin, brate. Most doktora Franja Tuđmana na 520 metara. Ja, brate, što bi voleo da odem neki brod, brate, jednog godinu dana da putuješ non stop, da misli taj gaz, brate. Da. Na kruzer mesec dana, brate. Ma kvi mesec dana, godinu dana, brate, se odmorim od sve ovo. Prelepo. I ono dole ima neko plavo, zelenkasto, pa ide poslije ovom plavo. Prelepo, brate. Stali smo ovdje da jedemo i da napravimo pauzu. Imam malo noge da... Ovo, malo se oladi. Viš kako nemirno i ne radi lepo. Otkako sipemo 95-icu na sotku, bolje radi sad. Zašto tako kad on nije predviđen za benzin stotku, to nemam pojma, ali daj da ja jedem, da ne pametujem, no ja sam glavam, brate. A do sad je jedna kola, sad kad smo mi izašli 500 kola. Zdravo živo! Evo, brate, da ima ketchup, čaj na leb. Ček samo da upalimo frižider. Lele, mi smo ga pregnječili, brate. Pregnječili smo mu kabal, možda ga cepimo tako. Uf, ovo nam je radni sto, jebi ga. Tako smo u mogućnosti, ali... Ova čajna ako se... Jedemo. Ova čajna, jedemo. Da probamo, drugari. Da vidimo da li je ovo jestivo uopšte. Ne osjećam neke nuspojeve. Dobar. Što smo ga platili evro, a... Evro, lep. Pa evro je koštao. Evo je. U Crnu Goru. A je što evro koštao nego što je 22.9. A mi smo ga kupili juče. A juče je bio 27. To je rok isteka. A kad je proizvodnje, nemam pojma, ali se drži, brate. Misliš da je rok isteka? Pa sigurno, što će piše datum proizvodnje. Pa ovde je pisalo, na ono, evo ga. Evo. 22.9.23. To odmah klikneš. Ipak je bio datum roka, brati. Če preživimo, valjda. Buđe v lebi jedemo. Razočaran se. Jes, ma nema mnogo lebi. Pite Ukica, brate, šta će ti ove bebi vode? Bebi vode. A kako bi gilo dio, druže?
otvori ga, jebem ga. Ovdje imamo frižiderče i tamano nestaju. Od pol litra nestaje ništa drugo, sem to. Leksi turi u frižider, života ti. Pa da, do 25 stepeni, brate, ovdje imamo više sigurno. Ovdje ima 40, brate. Upravo si, brate, razmišljaš nešto i? E, Ilkice, brate, vodim te, znači, ovo ti je most preko ostrva, pa i sad. Ovdje se nalazi Bosna, ovo je naj... Ovo je najčudniji prelaz ikad, brate. Nalazi se Bosna s desne strane. Gledaj, gledaj prvo mene, mora da vidiš vizualno. Tu se nalazi Bosna, ovdje se nalazi Hrvatska, ovdje se nalazi Hrvatska. Bosna između. Sad ima tu ostrvo i Peščarski most koji obilazi Bosnu. Ne bi ulazili sad u Bosnu. To jest izlazili iz Hrvatske, ulazili u Bosnu, pa iz Bosnu izlazili i ulazili u Hrvatsku. Nisi ne razumeš, ali obilazimo Bosnu na most i prolazimo sa strane oko nas je more, samo što ga mi ne možemo vidimo, brate. Trebalo bi da je tako. Ne znam da odmah ovdje ali tamo, ali ovaj most je jako skratio, brate, muke i direktno stavljamo tu i pićemo ga za Makarsku i za Split. Evo, ovo bi ti trebalo biti Pešteraški most. Nimi desno da se vidi tamo Remo. E, i ovamo ima, sad ne znam, ovo je mnogo veliko. Jeste, Pelješki, Pelješki se zove, brate. Pelješki, a ti mi govoriš Peščani, bebe. Pešteraški sam ti rekao. Ja odakle sam mi ta reč? Peščani, bebe. Peščani. Ja rekao, kao je to Peščani, bebe. Ti si mi se stvarao most od pesak, života ti. Da, be, da. Rekao da li ga nasipuvali ko moravu, bebe, brate. Ljudi, ovdje je pisalo sad? Na putu kroz delta rijeke Neretve. Ali ne vidimo baš najbolje ni mi, a kamoli vi. Nemam pojma koliko vidite, ali generalno put za vožnju u bistvo, brate. Kida koliko je lepo. Nemam pojma, brate, ne mogu lepo da vidim šta se tamo dešava i pisalo je delta rijeke Neretve. Blizu se približavamo prema Makarsku i tamo izlazimo opet na more, sad smo ga malo zaobišli. I tamo ima jako lepi pogledi, brate, tamo već znam i rutu prema Split i posle od Split negde, tu bi negde otprilike trebala da bude pauza, gde ćemo i da prespavamo, zdravlje Bože. Hoćemo da uhvatimo negde pridveč i da čekamo premijeru. Danas naš omiljeni youtuber Aleksić Motu izbacuje svoj prvi klip za Portugal kako kreće i premijera je u 7, to ste vi već gledali i mi čekamo sad tih 7 časova. Tu ćemo negdje da skuvamo nudlice za to vreme i da iskuliramo i da gledamo našeg youtubera. Evo ljudi, u koliko ovo lepše zapravo uživo nego na snimak. Ovo me podsjeća kao na... kao u igricu GTA San Andreas. Ne, hoću se reka, šta je ovo? Gle koliko je lepo uživo, brate. Ovdje ne mogu ni do... Ovo je čovjek vozi jet ski, brate. Da, na reku koji će, uživa. Wow, ovo je mirna reka, brate, u kas. Ovo je stvarno, ovdje je raj za oči. Zamislite ovdje da imate neku vikendicu, stvarno, ništa bolje vam ne treba. Hedonizam. Ljudi, sad sam video znak ovo ovdje gdje smo prolazili pored ovu reku. Šta misliš, kako se zove, pošto ti nisi video znak? Neretva. Znao si, ja? Nisam, nego je pisalo gore, bro. Znači video si ti znak, to je nisam ne... Nisam video znak, bro. Gdje je pisalo gore? Pa gore 2 km kad ti reče Neretva, u delta Neretva, to je. Aha. Evo ga znak. Koliko je lepa reka zapravo, i čista, brate. Jest. Evo drugari, sad se spustimo negde blizu Makarsku. I treba da uđemo u Split. Ova ideja je, brate, ovo. Nojak. I ulazimo u Split, evo koliko interesuje, trs nije mesto. Orašnice. Drašnice, be, kakav Orašac, be. Orašnice. Tebi ti se predviđa Bratnilovci, Orašac i Gažin Khan, brate. Cepamo ga za Split, koliko možda oko 50 km ima, da li nemam pojma, možda malo jače. Ne bi, ima ove 170 km na most. Mi smo skoro 1000 km roknuli od početak projekta, brate, ima još 11 puta toliko, brate. Servis ubrzo treba da radim. Da, na koliko treba radiš servis? I mislim da još 900 km mora da ga radim, ali neću mogu da biram mesto i uslovi, tako da gde se zadesimo, tu ga radimo, brate. To je piratski, brate, video. Pirat. Fug GTA. Evo, ušli smo u Split, drugari. Sam ulaz Splita. To da obiđemo. I zdravlje Bože, pravimo pauzu. Treba klip da izađe za 30-40 minuta. A mi smo tek sad ušli u Split. Čim izađemo iz Split, prvo mesto gdje možemo da pravimo pauzu, tu je pravimo. Nije strašno, brate, ali nije ni nestrašno. Ima oko nas 100 kolišta. Idemo prema Trogir. Mislim da će tamo da bude pauza, zato što...
Eto ga već, nemamo mnogo vremena, izlazi premijera za 40 minuta. A mi u najveću gužbu, da li ćemo da stignemo? Pa mi još izađemo iz Split, nego doći nađemo mesto, brate, gde da zablejemo i da gledamo premijeru kultnog filma Aleksić Motaj. Ko je to našo parkinga? Pa ja. Sad, gde ti on reče levo, brate? Levo od ovog. Sa šta njemu dođe levo, brate? Da li je to ovaj put ili ovaj plaža, hotel Medena, verovatno je na ovo mislio. Da, da. Sad ćemo... Lajo što je lep vazduh, ovde je malo svežiji i to sve. Priroda i društvo. 10 eura je karta, brate, za ceo dan, ali eto. Njih nema, brate, bukvalno gde da se parkiraš tako uz more, da iskuliraš, da ti bude baš... Gledali smo svi prilazi, kaže, ovo ti je jedini prilaz uz more, da dođeš. A taman ćemo i da stignemo, verovatno. Imate 15 minuta free, brate. 7 minuta, znači 7 minuta. Da, je za premijeru, a imate 15 minuta free ovde da uđete. Ali, brate, ja hoću se okupam. A gde će se drugde okupam, ako se sad ne okupam, ću dar i mrak i rekao, daj ti meni za celu noć, brate, i to je to. A gledajte put, kao da vozite u pešačku zonu, brate. Evo vam ga ulaz, drugari. Samo što ne znam gde bi mogao se parkiram ja. Da to bude najbolje moguće. Ovde levo, a? Ovo je pešačka zona i to. Evo vam ga, pogled, pazite vi. Dokle smo dogurali sa fera, ima i kupište, to peščano, brate, retko gde u Srbiju. Ja po Srbiju, brate. Na Srbija nemam. U Hrvatskoj. Briga Hrvatsko, u Srbiji nemam, more. U pravu sam ja, retko gde u Srbiji imate peščanu plažu, retko gde. Gde, proprati me da vidimo kakva je. Pratim te, brate, na Instagram, na TikTok. I na TikTok i na YouTube, a. To volim da čujem, brate. Ja ću vozim odmah. Ma dave. Ma bladno be, brate. O nije, lepo bolje, brate. A ja sam u patike. Ja se banjam večeras. Kad večeras ću tu u ladi. Ja ove, na ovo mi neskudno da se Hrvatska mora, brate. Po kamenje, a? Pa što, večas se nastoji doktorinan. Srpske ti mu sreći. Ladno, a? A znaš i staje, brate, za tu. Uživa, dečko. Staje, bre. Baš to, dve čaše nastoji, Dom Perignon. Brate, bre, delo je ceo dan vožnje za ovo. Uvijek ga pogodim u Hrvatsku, za najbolji deo dana se okupam. Kakav ludi čovjek. Ne, ako je ovdje jedan prodijer, samo što je sve skupo, evo samo da uđete na plažu, on košta da je, samo da uđete. A dobro imate dnevnu ovu. A dobro imate dnevnu kartu. Aj slike me za story. Aj slike me za story, kevo aj me slikaš ovako. Gledam svoj klip i ne mogu, brate, i... Znam taj osjećaj kad izbaci Aleksić Moto klip. Sve radnje radi multitasking, brate. Gledam, otvaram, brate, gledam more za kasivanje, ali brate Aleksić mora se ispoštuje. Gaće tražim da obučem. Samo pozdraviš gledaj malo. Pozdrav za sve, sad će da vidimo kog će da pozdravimo, ako će nam piše ovo. Dečko se preslačio da je u svoje privatne odaje. Ja ću posle da se bučnem kada padne noć. Ne znam da li smem, brate, zbog ranu ovu, da li bi trebao da idem preko glavu. Ali, ono, zbog soje, zbog te gluposti. Ovde kao što vidite i Aleksić, a ne vidite. BGB pecam. Evo, napisali, brate, poz.com. Pozdrav za Knjazo, pozdrav za Jelišu, pozdrav za Mazardan, Petar Mujakić, Matija Beoštanac, pozdrav za Iko, pozdrav za Kevina Nikića, pozdrav za Big Al Fića, Durex Original i pozdrav za Ilkicu koji vredno piše komentare, vredni, brate, prijatelji sa live-a. E sad imamo zadatak, brate, neka ide live-ni, gledaju ljudi, 1400 čoveka, trenutno uživo gleda, znači zamisliti to.
braća, svi podržavaju kontent. A mi imamo zadatak, brate, da napunimo ove flašice u frižider sa vodu. I da očistimo vodu. I to, čekaj prvo, vodu mora, ja ću umrem bez vode. Istuširam. Aj sada snijemo, brate, ti si prvo tuširaj dok se vidi. A da namažem prvo mast, onaj... Posle mast, brate, ne možeš da mažeš mast pa da pereš mast. Ajmo da vidimo šta se krije, brate, tu. Šta se krije iza ovih kučija. Brate. Šta se krije iza maske, svi bi htjeli to da znate. Znači, stvarno su mi ga loše namestili. O, buras. Pa je li kriv gore? Ma nije, bre. Ma pravo, brat. Ma, brate, bitno da vidim, i... on pa još pravi, oli belo da staviš će vode u libelo. Ma, jedi govno. Otišli smo do prodavnice u drugari da vidimo šta ima. I da kupimo neke namirnice pa da jedemo. Ali nemam pojma gdje se nalazi prodavnica. Da li može ovdje, da li treba na gore? Ajde, ovdje ću probam, pa ću pitam ovi ljudi. Brate, obrnuo sam celo mesto. Još ovo je brdo, jao, kude se kačio, ovdje neću znam da se vrtim, ovo je sve u lavirint. Ljudkica me čeka dole na plažu, ne znam ni koje radi. Umorila sam se. Gle ovo, brate, kog je te? Gle, koliko jaka stvar, ono blizu nam u golf tereni. Što se nosi, mnogo jako, vrate, ovdje za obilazak. I za kretanje i prenošenje stvari, vjerovatno. Samo što mogu nađem dvoje markete. Gubim se, još mi neki čovjek dade 2 evra da mu uzem pivo. I sad... nemam pojma, brate. Niti da odem, niti njemu da odnesem to. Pogledaj što smo roknuli pretvaračišće. Jelkica vremena, brate, roka klipovi. Da ne kasne, brate. Kabal na pretvarač. Sve to, brate, pozadi to, pa tek da ne pričamo. Sprema se voda što sam sad bio i nudle, to ćemo sad. Samo da isprebacimo fajlovi i onda će ona jedna večerica i odmaranje sutra nas čeka. Cela Hrvatska, to jest polovina od prilike ostala. Ljudi, zbiramo stvari da napravimo si nudlice. I da izjedemo nešto, be, brate, ovaj dan. Čekaj, jedna flaša, mislim da će bude dovoljno. Kupili smo ovo Hrvatsku jer nisam baš nešto zadovoljan po svode po Evropu i strame da trošim više moju rosu, a imam ograničene količine i onda sam uzeo ovo bolje da kupim nego da... Ja znate kako? Sara. Ovako, ako bi sad potrošio rosu, ja bi kasnije morao da kupim vodu koja mi nije ispitana. A bolje da kupim vodu koja mi nije ispitana da je potrošim nego da trošim rosu. Da sam se na to na... Idemo da spremimo jedenje. Sad ovo se treba navrti, brate, zbog ovog punjskog oca. Ako sad ne eksplodira, togo je to. Daj upaljaču do noga. Brat uzeo od jednog malo što priča. Pa da sad ne imenujem šta je. Punimo jasnog je pedere. Pa ne može da bude prazan s novu bocu. A nije ni bila ubačena. Kada je... Nema ništa da ovo... Plin je izašao, brate. Viš onda je izbušen, brate. Nema ništa plin u njega. Pa, ako je ti vikam mnogo lako, be, brate. Nemamo plin. Ima prodavnice, brate, sad ću te naučim kako da odeš. Stepenice na gore, pa terenče. Kad vidiš terenče s desne... Da. Kad vidiš terenče, brate, s desne tvoje strane, samo piči pravo na gore i tu si. Če vidiš s leve strane... Kako može košta? Izleti ovdje. Tinem u vazduh. Jelkica otišao do prodavnicu, ako možda je nađe, videli ste gdje smo mi se šunjali, vrate. Ako se on bude snašao, dobro će bude, vrate. Jer nije baš lako. A ja ću da za to vrijeme malo se sladim, vrate, s ovo. Samo mora prvo ovo da probam. Jer ceo dan se mleko vozilo tu po kola, ajde. Dobro. Malo, brate, donesem nešto, ne mogu. Zadnji put smo jeli čajno danas u 2 popodne. Evo ga mrak. Ja, da li će vam pitanje, brate, da li ima boce za plin? Ja, brate, to će nam treba nadalje, nemam pojma. Da jurimo po drugi gradovi zajebano. Nadamo se će ovdje da ima. Mnogo jaka kombinacija, čoko, ledno mleko i plazma. 2 put si išao, brate, i ništa. Brate, da kaži što si se prvi put vrtio. Brate, nišlo 3 crnca. Ja... Brate, nišlo mu crnca od čovu kredulo i otišao. Te, bra, nemam nikakvo naružanje kod mene. Nos mi slomljen. Ne ide, brate, da se susrećem s 3 crnca sam. Crnca, brate, upašio se čovjek od crnci. Ej, i evi do srećno vez, dođi, drži ovo. Da se ne prvi. Brate.
Budi, gledaj, pazi, prati, prati. Opa, opa. Pozdrav za Miloša Radenkovića. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Srećen ti rođendan, Miloše, hvala ti na poklonu. Srećen ti rođendan, brate. Prvi čovjek koji je donirao, a ako hoćete vi donirate, aleksidonacije@gmail.com, PayPal. Možete da pomognete ovaj projekat. Prvi čovjek koji je u istoriji, Miloš Radenković, može da priča po selu da je prvi čovjek u istoriji uzeo, brate, i pomogao i pogurao projekat. Sa njegove pare... Sad imamo dve plinske boce s njegove pare i da pržimo nudle. To će da se kupi s njegove pare, brate, i možda ostane za nudle. Zavisi gde će, ako nađemo za 2-3 evra ovo. Pa, u stvari, teško da je malo, evo, skupo je, ali happy birthday to you. Rekica. Preka, kaže, vidi si rekica, vrati, na mesto mu kadar, vrati, i blejimo ovde, gledamo, slušamo mor. Bate, mnogo jako, mnogo mi sviđa crnogorsko primo. Ja, crnogorsko. Vrati, brkam ceo dan pojmovi. Brkam babe i žabe, brat. Ti brkaš i babe, iskreno, oko sad. Drugarski pričamo, neću ubaciti. Babi iz Nemačku. Ej, neću ubacim ovo u klip. Kaži iskreno, po Bratmilovce, babe. Zbavo. Ali 100 evra su 100 evra. Ej, nikad ne bi bio s babo, 100 evra su 100 evra. Nikad, ej. Ja i dalje ne verujem da sam na more, znaš? Mislim, ono, kao more... Vrati mi od more, ne izlazimo, zdravlje Bože, još 20 dana. Nikad nisi ovako zablevao, te boli kurac, brate. Htiš si na more ukušao da si da te jebavaju tamo. Za smešte koje nama što dali, brate, jedno kreveće. Da, da, smrdelo nam na Turci, znaš i, brate. Jebem li kako to smrdi. Nisam ih mirisao. Znam, ali mnogo je prljavo i bacio sve i mnogo zezaju ljudi, brate, uzmu zeznu tako što su mladi, misle neće se bune, daju im namjerno loše sobe, pokršeno, pojebano sve, nemaš osnovne stvari za život, kupatilo ne radi, nisu imali srč, sve i svašta. Brate, bolje uslovi ima nego ovo. Evo sad radi tamo pozivno, pustili smo malo da napuni alternator, punimo laptop, brate, radilica, ide klipovi redovno za vas. Sad, znaš ko je, zamisli, jedemo nudle, brati, blejemo, gledamo u more. A to je bio gas. Pa jevi ga, će kupimo sutra bocu. Sutra će kupimo. Ali ne znam da li imamo negde ovako uslovi da zablejemo, brati, pored more. Mi sutra spavamo, slobodno kaži šta. Po Umag. Umag, to je uz more, a? Pa da, to ti je na izlaz iz Hrvatsku. I tu će da odspavamo, brati, jer mi smo bukvalno prešli pola Hrvatsku. Evo sad možemo neku mapu da stavimo gde smo sad trenutno nalazimo, znači kod Trogir. I to je od kad pogledaš od Ucinj do Umag, polovina puta. I ceo dan nam je trebalo. Jezda smo imali malo granicu i možda malo gužve, ali sutra ništa neće malo bolje da prođemo. Slično ćemo da prođemo, evo konta će tek negdje u 6-7 da stignemo, nispatimo se, idemo za Italiju, dalje se cijamo, odmorimo Umag, imamo prijatelje tamo, izblejimo i nastavljamo dalje, zdravlje Bože, za Italiju. I od tad kreće haos, brate. Meni, mislim, ja nikad nisam bio ni u Crnogoru, ni u Hrvatsku, ni na Kosovo, ni u Albaniju. I ono, kao da, ono, po pitanju svega ovo što vidim, kao, dobre, tu sam, razumeš, Balkanovo, ono. Nemaš trip kreći, da si daleko, da? Da, nemam trip. Ali, brate, pa, što kažeš, tek kreće. Meni krnulo već od prvi dan, brate, meni gasovo. No lepo, ruta, brate, iskreno, pa sad. Nisi ni sad blizu, brate. Znači, daleko smo od kuću, baš ovo primorje je mnogo veliko i dugačko i dok mi odemo do Italije gore, bliže ti da stigneš, brate, do Italiju, od Srbiju, po autoput, nego ovde na primorje da doješ. Baš je zeznuto mesto gde smo sad, ali zdravlje Bože, sutra kad odmorimo, iz Umag idemo u Ferarijevo selo i u Pizu. I odatle nastavljamo dalje za Francusku, to ćemo detaljno se dogovaramo uz put, izbacili smo Milano, vrate, ko jebe modu, ko jebe te neke zebancije, bolje Ferarijevo selove, vrate. Šta da želimo Milano da stučkamo sve pare i posle da nemamo ni za nudle, ni pa za gledaj, jajca, realno, ni za plin. Ne bi trebalo mnogo pare da potrošimo, zato što svi brendovi, ti koji se nose kod nas, oni se tu prave manje cena. Evo, ja sam bio prošli put, moji gledalci znaju šta i kako je. Duplo, troduplo bude jeftinije. Sad Milano, znaš šta je zezno to? Tako baš kad ima puno, oni kao pišu outlet, prodaje, ovo ono, kad je baš veliko mesto. I ono bude skuplje mnogo. Po manje mesti tako zabačenije, preći nađeš neki popust i tako neke zebancije. Ali nikad nema pravila gde će ne ideš na posto. Sad nije ni sezona, brate, kad se razmisliš. Pa nema to pravilo, brate, to ti Italija, brate. Ali, evo, Milano smo izbacili, rekli smo koji ćemo đavo bolje to da izbacimo nego... I da odemo u Ferarijevo selo, da, mesto gde je selo gde je Ferrari nastao.
i to ćemo sve da snimimo i da se raspitamo malo, da vam prenesemo, da vidimo i odatle u najkrivi toranj. Mislim da je lepše stvari, ima se vidi, brate, prova Ilkica picu italijansku pravu. Da, naprijed. I da idemo gas za Francusku. Mislim da je mnogo lepša priča. Mislim, u Novom Ivoku uglavnom blejimo uveč i pričamo, ali nije uvek upaljena kamera i dogovaramo se za rutu. Gde nam se trenutno ide, brate? Mi kad smo do Pizu, mi imamo tu za Sardiniju trajekt, bukvalno 20 km, da, to je. Drugara imamo isto na Sardiniju, znači svuda ima naši, vate, hvala i vi što ste javljali, ali ne mogu sve poruke odgovoriti, vi vidite gde sam i šta sam po story, Instagram, i javljajte se ako hoćete na bilo koji način da pomognete, da nas upute gde da idemo, šta da idemo, u koji god grada smo. Da, šta da jer nikad posetimo, nismo bili, brat. Bukvalno, isto šta da posetimo, ali ne kao šta da posetimo nešto što je, na primjer, Paris Eiffelov toranj, to svako zna, to i mi znamo. Nego nešto underground, nego je to, da, naprimer, što je jako. Nego kao underground Ferrarijevo selo, on se to setio, ja niti sam to znao, niti sam imao pa. Pa meni su javljali ljudi prošli put kad sam bio, ali ja ne mogu da objasnim, ljudi kažu, prošao si tu, nisi svratio ovo, ja ne mogu da objasnim ljudima da sam ja imao skroz zamislenu rutu i da juriš što su ubrzo ovo more. Ne mogu da objasnim ljudima da ja ne mogu baš uvek da odem gde hoću. Ali evo sad tako pravimo rutu da se organizujemo gde nam je prioritet. Nećemo da odemo baš na sva mesta, ali uglavnom će da odemo na jaka mesta i možda na Sardiniju, možda ne. To ćemo zajedno se dogovaramo uz put. Vi pravite klipu i da vidite kako će teče plan i naša razmišljanja i mišljenja. Komentarišite slobodno, znači ništa vas ne košta. Da bacite koment, like. U smislu, ne tražimo mi da vi nama sad komentarišite svaka čast u ono, nego predlozi, razumete, jer predlozi, mi ćemo da uvažimo vaš predlog ako je dobar, ako se da, ako posjeća. Neko, znaš šta, koji cenim komentari, brate, koji su, brate, sugestivna kritika i da mi kaže nešto da. Srazom. A ne, uhvate mi se 50 čoveka, kažu mi, nisi rekao si Vićenza, treba Vićenca. Neke gluposti, brate, ja namjerno i u 680 klipima da kažem, pogrešno, kako je meni prvi put ušlo u glavu, ja meni je tako 600 puta u glavu. Znači, ja mogu to izbacimo koću, ali neću, brate. Baš za to što mi ljudi smaraju za to, mislim da primete nešto bitnije, da kažu, ej, to i to, brate, to mi se sviđa, to mi se ne sviđa, ali, brate, ne da kažeš, ne sviđa mi se što pričaš tako, mene boli, ja ću menjam ni govor, ni izražavanje zbog nikog. Ne, znači, jednostavno, nikad u životu neću se menjati da bi se nekom svidio. Ja sam im rekao, brate, ko voli, me gleda, ko ne voli, ne mora, ali uglavnom, brate, ljudi to vole što, eto, neće se pretvaram i poštuju i pravi ljudi mi upute, brate, oni su mi rekli za to Ferrarijevo selo i pomogli su mi tu za dosta stvari, znači stvarno dosta mi pomognu i oko rutu i oko organizovanja i oko sve, ali eto, brate, znaju ljudi nekada smore, brate, ne ti isti, nego ovi druga vrsta ljudi koji traže, ovaj, zastava se gasi, druga vrsta ljudi koji traže dlaku jaje, ma ne može akumulator, on sad radi puni akumulator, nego gorivo ako ne stane, nemamo 2-3 litra goriva. Idem da ga ugasim, a gasim i ovaj snimak, znači za sledeći snimak će imati kod Ilkicu opasni klipovi na YouTube. Ilkica, posetite obavezno, i Instagram isto njegov, jer će da pravi malo drugačiji kont, neke stvari koje kod mene možda vidite, koje nisu za moj kanal, kod njega će da budu. I tako da će imate baš jaki kontent na oba kanala. Znači, hvala vam što ste gledali ovaj klip do kraja, ja znači odjavljujem ga kao da je moj kanal, odjavi klip, pa čoveče. Ništa, pa mislio sam ako hoćeš nešto da kažeš ljudima, vrate, ali to je to. Srećna Nova godina, sve like, najbolje. Like, share, subscribe! Pozdrav, ćao!